Dobro veče. 49 puta sam ovu emisiju počinjao tako što sam vam govorio svoje ime i prezime. Ovaj put ću vam reći, ja sam Mare iz Razgibavanja umesto Marko Stepanović, jer tako me većina ljudi i zna. Ali to nije jedini razlog zbog čega se baš tako predstavljam, jer u ovoj 50. jubilarnoj emisiji Razotkrivanja moj gost će biti moj prijatelj, moj kolega, moj slučajni partner za vas koji ste malo stariji, sećate se te serije, čovek od koga u mnogome zavisi i moj poslovni i moj privatni život, Darko Mitrović Dare. Večeras razotkrivamo Razgibavanje. Pošto ti nikad u životu za 1600 emisija zajedničkih na radio nisam rekao dobro jutro, nešto mi bez veze da ti sad kažem dobro veče. To zvuči neobično. Hvala ti prvo na ovoj divnoj najavi, a zaista budi neke baš prelepe uspomene kada smo ja i ti ranom zorom ranili, gurali automobile bez benzina, mučili se, svašta radili. Za razliku od ovih vremena, sad kad guramo automobile bez benzina... Guramo autobuse. Autobuse, da, kad se mučimo, kad... Nekako se ništa nije slučajno u tom našem prijateljskom i kolegijalnom odnosu, pa tako nije ni slučajno da si baš ti gost 50. jubilarnog... Hvala ti što si me pozvao. ...razotkrivanja, zato što se to negde poklapa i sa vremenom, ako se sećaš, kad sam ja prvi put i došao na radio, to je bio mart mesec, ja sam dobio otkaz na tadašnjoj televiziji Avala i došao sam sa nekim idiotskim sinopsisom kao za neki popodnevni program i tada je direktor radija S, Peđa Anđelković, zamolio tebe da... U stvari ne, tada je bio Baki. A Peđa je bio, da, tek u... Ne mogu setim da li je da Peđa... Još je Baki radio, bio glavni, ali Peđa je polako preuzimao posao, ali ja sam išao kod Peđe na razgovor i da radim tu neku emisiju i on je zamolio nekoliko ljudi, pošto je meni tu trebalo par nekih likova, jer ja sam, bože, moj scenarijo čitam napisao. Sećam se od tog dolaska tamo, da. Da, to bi bilo dobro za početak to da ispričaš. Kad sam ja došao sa tim scenarijom, onda su tebe zvali da ti meni snimiš, da mi daš off za neki deo emisije. Sećam se samo da je glavna, tadašnja glavna i odgovorna urednica radi S, Daša, rekla, e, imamo nekog novog momka, treba nešto da mu se snimi. Ja kažem, boli me bre, uvo. Mislim, sad sam ublažio. Rekao, bre, ko je meni šta snimao? Ko je meni šta snimao? I ona kao, daj, nemoj izjezati, stvarno treba snimiti. Ja kažem, daj bre, pali, nađi nekog drugoga, bre, kakav novi, ne zanima me. Pošto sam ja već od tamo bio nekoj kao gužvi i menjao partnerke kroz Razgibavanje. I sećam se, vidio sam tebe na hodniku, ne mogu sjetim sa kome prišao, sećam smo se upoznali i ja vidim, rekao, a je fin momak, a bukvalno imao si 25 kila, neke narukvice, ogrlice, viljuške, kašike, ko kapičici, nešto furao. Minđuše, gomila minđuša. Čak sam i kosu gajio u to vreme. Kosu si imao, da, ljudi ne mogu da veruju da je postalo vreme kad si ti potpuno drugačije izgledao. Kad sam imao dlake i tamo gde treba. I ja kažem, rekao, aj, rekao, da ne budem, rekao, zlotvor. Rekao, snimit ću mu, dajte to da vidim, da snimim šta. E, ja sam u Đemenu... Da učinim ovom ubogom čoveku, pa neka ide. Da, će se usreći ovde, jer sam ja inače tada bio u nekom otkaznom roku. Ja sam ja često davao otkaze ili uslovljavao ili tako nešto, jer nije bilo po mome, u stvari nije bilo onako kako je trebalo da se radi. I ti si tad utrčao, u stvari onda si nestao, na jedno vreme nije te bilo. Da. Da, ja sam onda dao otkaz. E, onda si se pojavio ti. Tako je. A jel veruješ da od tog trenutka kad si mi to snimao, to je dakle bila sredina marta, evo na sad sredina marta, to je bila 2009. sad je 2019. Dakle, tačno je 10 godina od tog našeg prvog susreta u hodniku. Tako beš. Jeste, ali u martu smo se upoznali u tom pre tačno 10 godina. Bio si čutljiv onako, bio si povučen čutljiv, dobro, došao si u novu sredinu i normalno da onako čovjek se drži malo po strani.
I ne znam da li je prošlo mjesec ili dva, slagaću sad... Prošlo je malo više. Moguće i više. Jer oni su meni rekli, dobri ste, dečko, idite vi sad kući, nemojte vi nas zvati, mi ćemo vas zvati. Da, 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 klasična priča. I ja sam otišao i niko me nije zvao nekoliko mjeseci. Pa šta imate zovu? Da. Onda su me posle nekoliko mjeseci zvali pred leto i rekli su mi, ajde dođi da mogu bi da radiš jutarnji program ako hoćeš. Ja sam bio nekoliko mjeseci bez posla. Da, Darko ide. Da, kaže, Darko ide. Da. I kaže, ali mi smo ga zamolili da ti pomogne da ti malo se snađeš pre nego što on ode. On će prvo dođe na odmor, pa će Ne znam kako smo završili na onoj probi kad sam te uveo u studiju i kad smo aj ti razmenili tu neki koliko smo imali, pola sata možda sa slagaću, dva uključenja segmenta radijska, tako nešto. I tu je puknula neka hemija, vidio sam da si potpuno nenormalan. Što je meni odgovaralo, jer sam ja uglavnom radio sa devojkama, uz dužno poštovanje mnogima, neke čak ne to više nisu ni među nama, ali nije to bilo to, znaš, meni nije jutarnji program bio zamisao da pričamo o lekovitosti koštice, šljivine koštice ili tako nešto, teo sam nešto mnogo ludo. Što su u principu i bili jutarnji programi takvi, tad osim Gorice i Dragana, sve drugo je bilo tako. Da, znači bili malo te nepokazni. Jeste, da. I ja sam onda video tebe i pošto je to tako pukla dobra hemija između nas dvojice, ja sam se predomislio za otkaz. I onda sam otišao i nešto lukavo pričao Bakiju i Baki je ponudio da se smirim, diskuliram, da odem u Vrnjačku banju. Častio me 5 dana u Vrnjačkoj banji. Da odeš malo na smrdljivu vodu, da uzmeš vazduha. Kao pa razmisli. Ja sam naravno razmišljao da već hoću s tobom da radim i onda kad sam se vratio rekao sam, ok, a što ja moram da, rekao, stalno radim s nekim ženama, zašto mora Bata Seka, imamo Gorici Dragana, oni to dobro rade, zašto ne bi bili Bata? I onda kao, ajde, tada je bila varijanta, ajde da pokušamo i tu priču. Jeste. I odmah smo od septembra, kako smo krenuli, izazvali baš veliku pozornost i te godine smo, sećam se, bili, tada je bio onaj Oskar popularnosti. Odmah, smo se ložili da ćemo da osvojimo Oskar popularnosti, nešto, ne znam, nije. Pa da ti kažem, malo je falilo. Mi smo, ako se ljudi sećaju, dakle, verovatno se nečega od svega ovoga što ćemo Dari i ja pričati, sećate nekih stvari se sigurno ne sećate, a neke ćemo vam sad otkriti prvi put, verovatno, ono što se stalno pita, a je li bilo, je li nije bilo, e sad ćete sve čuti šta je bilo. Dosta je više bilo, vreme da kažemo. Da, vreme ćutanja je prošlo. Onda smo mi počeli praktično od septembra, a već u decembru, to je posle 3 meseca, što je stvarno neverovatna stvar, bili smo drugi u tom izboru za Oskara popularnosti. Dakle, nominovani za Oskara popularnosti i mi smo se jako uložili da ćemo to da dobijemo. Pored toga što su Gorici Dragan ljudi rade 100 godina, mislim to, i bilo je nelogično da dobijemo. Mada koliko to ima sad značenje, ali mi smo želeli da se popnemo na tu binu i kao da držimo ono i da se zahvaljujemo mami, tati, Bakiju. Tako je, hvala vam što ste ulagali u nas, iako u nas niko ulago ništa nije. Kad smo kod toga pozdrav za Bakija, čujem, pominjam je u emisiji. Jeste, ali pozitivno, gledao sam to. Pa dobro, ja nikad protiv njega nisam i pričao ništa loše. Realno, mi smo se sporečkali oko nekih drugih stvari, oko dužine trajanja naše priče. Profesionalnih nekih stvari, da. Prvo se oko tih ugovora i tih stvari koje, eto, čine uobičajenu neku polemiku na svakom radnom mestu, gde god radiš. Nije bilo nikakvih pritisaka, bar je to... E sad, to je nešto važno, kad si to pomenuo, treba biti iskren do kraja, pa pomenuti. To je, dakle, 2009. godina, pa onda 2010. ti ja smo već sa tom emisijom napravili ozbiljne skokove, imali smo toliko sponzora da nisu mogli svi da stanu u šemu. Pa mislim da je bilo, ako se sećam dobro tada, tog vremena, mislim da je bilo nešto oko milion slušalaca na nedeljnom nivou i da su rejtinzi bili ono tipa, ne znam, sad ne znam s čime da uporedim. Ali nezamislivi za radio u tom. Pa čak i za televiziju. Čak i za televiziju to jeste. Ali Peđa je želeo još. Tako je, naravno. Zašto je bilo 2 miliona? Kao i svaki šef, da, on je želeo još. Međutim, ono što je nama tad bilo interesantno i da nam je tad neko da je mogo da nas premesti u 2019. da vidimo ovo sad zlo očima, mi ne bi verovali. Verovali vi ili ne, dragi gledalci, mi smo tad radili, dakle, na radiju čiji je vlasnik bio visoki funkcioner Socijalističke partije Srbije. SPS je tad bio na vlasti sa Demokratskom strankom. I mi smo u toj emisiji našoj, onako, za sve pare ministre iz SPS-a i sve njihove ljude... Pa mi smo se držali onog pravila, izvim što te prekidam, držali smo se onog pravila da ili, kako da to
lepo sročim, zezamo ili pravimo satiru ili komediju ili kako god na svačiji račun ili ni na čiji. Tako je. I onda smo, bez obzira što radimo za visoko funkcionere SPS-a, prozivali čak i njega. Čak i njega, da. I njegovo kuma koji je, ako se sećam, i ako je to istina, koji je tražio da se ti skinemo s programa. Bilo je i to, da, na što mu je recimo, Baki je rekao, ne znam ja šta vam je to pričaju, namestio si se ti sam, sigurno. Dakle, bila je jedna drugačiji malo odnos, čisto da uporedimo odnos slobode medija onda i tad, zbog toga to govorim. Dakle, tad je bilo moguće. I koliko se sećam, niko se drugi nije ni bunio. Pa mi smo prozivali, tada je na vlasti bila Demokratska stranka, Boris Tadić. Ko je bio tada? Demokratska stranka, G17 i SPS su bili u vlasti. Ko je bio ministar financija tada? Ti se bolje sećaš toga. Ministar financija je, mislim, bio Dinkić, a premijer je bio Cvetković. A, Cvetković, da. Cvetković, dobro smo. Mi smo imali toliko džinglova sa njihovim provalama. Sećaš se Borisa Tadića, voz ide 60, 90, 120. Cvetković. Tadića smo svaki dan pominjali. Svaki dan, da, bukvalno. I možda ta, možda smo imali pogrešnu publiku, sa nešto razmišljam. Mislim da ova publika koja sad trenutno jede sendviče, pije izvetrelu kiselu vodu i prskane jabuke. Da su nas tad gotivili. Da, tad su nas gotivili zato što smo njih dirali. A kad se to obrnulo, pošto je, kako da kažem, suština satire je da i komedije ili izrgavanja ruglu nečega, da to radiš sa ljudima koji su na vlasti. Jer obično opozicija bude malo autistična, nema tu puno prostora. To je tako. I mi smo to nastavili da radimo. Kad smo nastavili to da radimo, naravno da se publika rasula je rekla, vi ste izdajnici srpskog roda. Nisu zapravo shvatili da nama nije bitno u tom trenutku ni tad, ni kasnije ko je na vlasti. Nego prosto, naravno, mi smo tadašnje radikale koji su posle bili naprednjaci takođe prozivali, ali u manjoj meri. New radicals. Što ti kažeš, bili su autistični. Mislim, nisu bili na vlasti. Kao bili su opozicija. Pa nisu mogli ništa specijalno da radaš. Šta ti sad kao napadaš opoziciju? Moram da kažem jedan detalj koji je malo poznat ljudima, a koji naravno nije ostao zabeležen na YouTube-u. To mi je jako krivo. Sam to tražio, mnogo sam se upirao da to pronađem i da prosledim to našem divnom predsedniku, za koga se nadam da nećeš dugo biti predsednik. Deo kada je pohvalio mene i Marka, to je Marka i mene, u nekom gostovanju na nekoj televiziji, možda čak i ova od ovoga mog prezimenjaka. Da. Nešto je, neki neredi su bili u gradu, da li je bilo zbog gay pride-a ili već ne znam čega, ceo grad je opet bio razrušen, katastrofa. Mi smo komentarisali. Mi smo rekli da je katastrofa, više mi dosta i ovih i ovih, mislim. I nešto smo rekli, nemojte da lupate, šta, pa to je naš grad, ono. Zove nas naša koleginica Kristina i kaže, Darko, Vučić priča o vama. I mi smo premestili, sećam se program, ako sećaš šta. Traži brzo da vidimo. Gde on kaže, tu da nema ova, nikad ne može sveti imena on. Da, da, da. On ne pamti ta imena. Ova dva momka sa... Neka dva momka tu sa Radi S. Da nema njih. Pa mi ne bismo ni saznali istinu. Jeste. Tako je rekao. Ja sam to tražio, znaš kako sam želeo to da stavim, da vidi kako je nekad hvalio. Iskopat ćemo ga negde. Iskopat će ga Bili. Kada će ga Bili naći, znači da ga pustimo. Ja bih voleo da to imam, da stavim na svoj Facebook stranicu svaki put da pustim. Na timeline. Vidite kako je čovjek govorio o nama. Za razliku od onda kada je u teškoj reči, kad su pale baš teške reči. Baš teške reči, jest. E sad, mi smo, zanimljivo, tu bili još jednu sezonu na S-u i stvarno mi smo sa S-a otišli iz profesionalnih razloga. Nije bilo političkih pritisaka. Nije bilo, bilo je onako, ne mogu da kažem da je u prvom momentu to bilo baš onako jedan lep rastanak. Nije bio. Znam je da to malo vama čudno sad svima zvuči, nije bilo političkih pritisaka, a SPS. Da, nije. Ali stvarno nije. Nije zaista. Ni Dinkić, ni ovi demokrate, ni bilo je tu njih par nekih koji su se ljutili. Bakiju može da se skine kapa po pitanju toga, jer on je jedini kod koga smo radili, a da nisam doživio da mi kaže nemojte ovome. Nije. Čak i on je bio, ako sećaš, u upravnom odboru Železnice Srbije, mi smo i Železnicu Srbije i te kako
lako razlačili. Imali smo teme, ovi pružni prelazi. On je pokušavao nekad da nam objasni kako to zaista jeste, ali to nije apsolutno... Ali nikad nije rekao, nemojte o tome ja pričati. Nikad nije ono moralo to biti prihvaćeno s naše strane. Tako da što se toga tiče, ja zaista ne mogu da kažem. I onda kad smo otišli... Mi smo hteli u stvari, vrlo jednostavnu stvar, mi smo želili da napravimo svoju firmu. To je bio glavni razlog našeg razloga. Izvini, a po toga smo zaboravili da je on hteo da dovede nemačkog formatera koji bi bio nama glavni u jutarnjem programu, koji je tada u to vreme imao share 30 i ne znam nijaš koliko. Jest. 27 zapravo. Da on bude kao glavni producent jutarnjeg programa. E onda sam ja rekao, čekaj, izvini, ako smo već postigli ovakav uspeh, a producent emisije, mislim, kod nas se to malo podrazumeva drugačije nego što je to inače na zapadu, ja sam rekao da to ne dolazi u obzir. Da. Mislim, što je negdje isto bio jedan od razloga, ali smo njima ponudili emisiju našu kao privatnu. Ali baš da bismo zaštitili to tako, ja sad gostujući kod naših drugara na televiziji Šabac rekao da zapravo se naša emisija premeštala sa mesta na mesto ili se prekidala iz dva razloga. Jedan je bio profesionalni, a to kad smo mi hteli da nametnemo svoju priču, sve ostalo je bilo iz političkih razloga. I tad smo mi hteli da bismo zaštitili to svoje malo gnezdo koje smo napravili, u koje nismo dali da se iko petlja, napravili svoju produkciju koja se zvala Darmar Central. Jeste, da. I sa njom smo otišli kod tebe u podru. Moramo da se zahvalimo prvo Draganu Đukiću, pokojnom, jednom divnom čoveku, vlasniku tadašnjeg Delta radija iz Novog Sada, na čiji smo nagovor i ušli u te vode, od koga smo dobili i tehničku i novčanu pomoć i svakakvu, znači sve smo dobili od njih, zaista i mnogo hvala na tome. Da nismo otišli kod njega, ne bismo možda i dobili tu ideju da napravimo Syndicated Radio, koji će prenositi razgibavanje na 20, tada i 4 radiostanice, što je bio poduhvat u to vreme. Mada se to radilo i pre, radio je to i Modli, ne znam, nije, tako dalje. Ali smo mi napravili zaista od toga jedan onako komercijalni program iz našeg podruma, stvari iz Snežinog, krojačkog malog salona dole. Koji smo sami krečili, sami sređivali. Ona nam je postavljala parket jer smo mi kilavi u ruke. Ona je stavila i parket. Ja sam 3 dana gledao jedan zidić koji je 2 sa 2. Ali sećaš se, zato smo se skidali do pola goli i kao nosimo nešto, unosimo i kao aj na kant, sad ti ja i moj brat, i kao nešto unosimo, nešto kao radimo, u stvari samo smo smetali. Iznosili smo onaj jedan dvoj ormarić, jedno 2,5 sata. Onda sednemo da popijemo pivo, da se malo skao svijet. Idete da kupujete laminat i to birate najjeftiniji, neki nemamo para ni za što. Ništa mi nismo imali, da. Nemamo para za streaming. Nula bodova. Nula, nula. Znači, tu nam je letao zaista i Dragan i pomogao je i tako dalje. I kad smo krenuli da radimo, prvi mjesec, mislim da je prošao prvi mjesec, drugi mjesec, jedan sponsor, drugi sponsor, treći sponsor. Pa 24 stanice, pa kad su krenule da ležu uplate, mi kao, šta je ovo? Pa šta je ovo? Mi su to jedemo mes. Nismo mi ovo ovako... Ne jedemo kupus. Nismo mi ovako ovo zamišljali. Ne, pa Snežo, ovo je mnogo para. A sećaš se kad smo dogovarali posao, Sneža, ti ja kod tebe na terasi, mi kažemo, vidi, ako mi dobacimo do naših plata sa S-a... Jes, ma idi, bre, Bog da nas vidi. A naša plata na S-u bila, e, u to vreme, mogo si kupiš... Kilo i po mesa. I jače malo, možda i za salata. Roštin salata i... Boga mi, znali smo nekad... I somun, ne, ništa hleb. Znali smo da odemo nekad i u ove prodavnice kuvanih jela. Evo, sam ti pričam nešto. Guramo Marko i ja, pošto nemamo para za gorivo, guramo njegov Golf, raspali dvojku, pošto ja tad nisam imao auto. Ne, tebe je tad udario bio autobus, pa ti je auto bio na lečenju. Mislim, sva sreća, tebe su izvukli. Da, jedva sam ostao živ, da. Udario me autobus, znači, od pozadije na semaforu, isprevrtao sam se, ja sam ostao bez auta. Ali sa životom. Ali, hvala Bogu. Mi kad smo ti vidjeli auto, mi smo rekli, ne, ne, ne. I on je otišao sa autom, garantovano. I guramo, hvala Bogu. Na gazeli. Na gazeli. I kaže, policajac zaustavlja i kaže, šta radite to? Mi kao, pa idemo do pumpe, šta radimo? Zjezamo se, jo. Kaže on, uzmite me to i bacite u salu. Gurnite ga u reku dole, šta će? Gurnemo ti ga. A seđaš, mi guramo auto, a on zaustavlja sa onim kao... Zašto? Što se zaustavljaš kad guramo? Jel jurimo prebrzo? Jel guramo prebrzo? Znači, toliko smo bili bedni, ali rešeni da napravimo sami svoju priču i da kao sačuvamo to. Ja sam, doduše, moram ti priznati, i tad verovao da mi radimo pravu stvar, zato što sam video koliko ljudi
voli i da sluša to i ustaje ujutru kao koja bi se budala dizala tako rano. Ali nisam očekivao onakav uspjeh i onako interesovanje i onako interesovanje i sponzora za našu emisiju. Mi smo te godine dobili neku nagradu kolega novinara u nekom setim časopis Profil, čini mi se. Jao, ja sam sad to zaboravio. Izvinjam se ako sam pogrešio. Možda i u tokove emisije. Dobili smo nagradu kao dva momka koja prave nevjerojatno dobar jutarnji program iz Podruma. Tako je. I to je nagrada od kolega. Da, od kolega. Što je uvek što svi vole da dobiju. Odjednom smo imali novca, odjednom je to krenulo dobro da funkcioniše. Odjednom smo svaki vikend putovali po Srbiji. Jeste, imali smo tezgi. Ja ne pamtim kad sam radio neku tezgu. Ja sam to negde zapisivao, znam da ti si tu statistiku meni. Negde oko između 70 i 80 nastupa smo imali u toj jednoj sezoni. Dakle, mi nismo imali slobodan dan. Mi smo praktično 5 dana radili na radiju. Petak popodne smo obično putovali negde i vraćali se u nedelju uveče i u ponedeljak ponovo išli na radiju. Jeste, baš je bilo. Baš smo se podelili, Snežana mi je vodila računa o tom pravnom delu, da kažem, firme. Tako je. Mare, ja sam pravio i reklame i to, Mare je dao glasove, podelili smo se, uglavnom smo bili podeljeni, onako kao jedan tim smo radili, kao dve porodice su se izdržavale od tog. Da. I zaista je bilo lepo, ono, ne mogu... Onda je usledio taj poziv od radija B92, koji je tako neopometnio, jer kad ide dobro, kad ne očekuješ ništa, obično se desi nešto što ti je skrenuo. I to se isto desilo otprilike u ovo vreme, negde mart mesec. Uvek, da. Zvala nas je tadašnja direktorka radija Ana Martinoli, tebe zvala. Da, mislim da je ona zvala. I to posle istraživanja nekih, jer mi smo u Beogradu smo išli na radio Novosti i dakle još 24 stanice. U svim gradovima većim smo imali radio stanicu koja nas je prenosila. I mi, naravno, nismo učestvovali u istraživanjima, niti nas je interesovalo. Ma baš što se bilo briga. Videli smo po džepu kako stojimo. To je prvi put bilo rasterećeno, radiš, zezveš te prvo, super smo se provodili. Uživali smo. Meni je malo bilo nezgodno, slabo sam se tuširao jer sam gore iznad i onda u penjoaru siđem, vodim program. I zaista nisi iz papuča izlazio. Jedino si menio zimi, ove zimske papuče, a posle kad ugre sunce, japanke. Zimi je bilo nezgodno, sećaš se, ti jedan radijator, ja jedan radijator. Smrzavanje. Ali ja zaista nisam više izlazio iz kuće. Malo je bilo nezgodno. Ja se bar provozam kolima kao, a ja sam živao u Zemunu, tako da sam dolazio brzo do tebe. I to je bila sigurno naša najbolja i najlepša sezona. To je vreme kad smo ja i ti bili najrasterećeniji. I čini mi se moj najlepši period i poslovno, i porodično, i životno, kako god, privatno, okreneš da je to bilo jedno zaista lepo vreme, a da ja toga nisam bio svestan uopšte, jer obično čovjek ne bude svestan tih srećnih momenata dok ga ne strefe neke glupe stvari. Nismo mi ni shvatili u tom trenutku šta se nama dešava. Ma ja sam bio kriv, jer kad je Martinoli zvala radio B92, ja sam se ono, pomamio. Sjećaš da smo u prvom trenutku to glato odbili? Pa da, ja sam, ali onda sam ti ja rekao, Mare, B92, kako, nisi radio voditelj, bre, dok ne radiš na 92-ci, koja su tu imena se prošla. Mi smo naravno mislili da je to i dalje ona 92-ka koja je bila iz 90-ih, onaj čuveni radio. Ja sam inače tri puta prekidao pregovore s njima, jer, mislim, kako da kažem, dobro smo nastojali finansijski, nismo imali neku preku potrebu kao sad idemo kao nešto pošto po to, i to sam im stavio do znanja. Onda smo na kraju postigli ta neki dogovor, jer je jako teško imati i svoju firmu u Srbiji, je sve teško, čak i biti svoj. Onda smo dobili televizijsku emisiju. Da, to je bilo kad smo već prešli na B92. Kad smo već došli, da. To je već prošlo neko vreme. Posle godinu dana. Godinu dana, da. Prvu sezonu smo radili samo radio. Bilo je lepo na 92-ci, ne mogu da kažem. Bilo je super, da. Neke stvari su bile lepe, neke nisu. Ali ta prva sezona realno je... Pocenili su nas, sećam se sa onim, mi smo imali neke bonuse na rejtinge i prvi mesec već je bio to. Mi smo to u septembru prebacili. Da, odmah, da. Nije da se hvalimo, to sve postoje pisani tragovi toga. I onda smo došli, stvarno ta prva sezona 92-ci bila odlična. Jest. I produžimo, sećam se, pregovori su bili na dve godine. S tim da nastavimo da radimo i televizijsku emisiju. Mali smo ustupak napravili što se tiče finansija za televizijsku. Jest. Da ne bi trpeo radijski ugovor. I mesec i po dana kasnije, ili dva, koliko beše, 25. decembra, ako se ne varam, 2013. godine, usledio je taj čuveni poziv. U stvari, mi smo ponedeljak taj pričali o Vučićevoj ženitbi. Znači, samo da ljudi imaju jasnu sliku. Mi smo u septembru 2013. produžili ugovor. Da. Oni su nas ishvalili, rekli da smo fantastični. Da. Dali nam još celu sezonu jednu za televizijsku emisiju. Mi smo počeli nov format televizijske emisije. I dve sezone radijske. I dve sezone radijske.
Dakle, mi smo dva meseca pre ukidanja... Da, da nije bilo ono kao... Heroji pa, tu, sve da, super, kao da, mi smo da. Zvezde tog radija. Malo smo i... Verana naljutili bili, moram priznati. Jeste, da. Onda kad smo dirali onu neku njegovu, što daje velike donacije od 100 evra, nemam pojma. Jesmo nešto to bili kačili, da. I onda kačili, on da. Prestao više da komunicira s nama, a inače do tada smo bili super odnosno. Da, do tada je sve bilo to... Ja trebao da izdam knjigu za sam izdat. Da, da, sve išlo kako treba i onda se pojavljuje ovaj taj čuveni mučni decembar. U stvari, na kraju sam shvatio da sam ja kriv. Što? Pa zato što sam ja došao sa tom informacijom da se Vučić oženio, koju sam saznao iz, proklet bio. Koju sam saznao iz privatnih izvora. Dakle, da ne bude nikakve drame. Da, ali se šuškalo svuda da o tome ne smije se priča jest. I da je bilo tajno venčanje. Jeste. I meni, ja sam saznao iz potpuno privatnih izvora, sad koliko sam profesionalno postupio, ne znam. Ja sam tad mislio da... Čekaj, mi nismo tvrdili, mi smo postavili pitanje. Mi smo na kraju krajeva pravili jednu satiru od toga, jednu komediju, šta bi bilo da je nas pozvao na svadbu i... Da. Ništa tu nije bilo po meni neumesno pričati o tome. Jedino što sam ja postavio pitanje je, čekaj bre, kako se ženi, zar on već nije oženjen? Da. To je bilo ono što je nekako, mislim, žacno da je to malo, priču. Ali mi smo, ja se sjećam, ja se sjećam da kad sam došao do te informacije i razmišljao u nedelju tu uveče, da li da sutran dođem i da prvo ispričam tebi to, a znam ako ti ispričam da, ti znaš da, to da mi ostaje nećemo. Među nama. Da, to ostaje među nama još 700.000 onih koji slušaju. I razmišljao sam da li uopšte o tome da pričamo i svi su mi rekli. Pa čekaj, dirali smo i Đilasa kad je šetao s devojčicom, ne znam, negde preko. Sam, i on se ženio nekoliko puta. U ostalom, izbori su se bližili. Jest, ja, martu. Znaš, meni je to vrlo važan podatak, da li je neko porodičan čovjek ili nije. Da. Znaš, ja, meni je bitno. A sad kao ženiš se tajno, ne znam zašto tajno je. Uvek sam se pitao šta bi se desilo, pošto su mi svi rekli to večer s kim sam se konsultovao, nemojte to da ispričate u emisiji. Znači, mi ali svi su mi to rekli. Nama su rekli, ne diri Biljanu Srbljanović, na proslavi rođendana B92, pa smo ih poslušali. Pa smo, da, jeste. Mi smo, ali to je najgore što je neko mogao da nam kaže nemojte. Da. Nama da neko kaže recite, mi bi možda i razmislili. Mi nećemo da kažemo. Mi bi rekli, nećemo. A kogod nam je za šta rekao tako kroz čitavu karijeru, da. E nemojte baš to. Međutim, jesi ti mogao tad recimo uopšte da zamisliš, ja nisam, majke mi, ni da pretpostavim, kakve će sve posljedice da izazove ta priča? Mi smo se bavili prvenstveno humorom. Naša emisija je bila, ono, nije bila politički talk show. To je bilo više jedan talk show radijski po uzoru na svetske radiostanice gde se pričaju o politici, o ome i onome. Mi smo mnoge stvari, mi smo obesmišljavali već obesmišljeno. Jeste. Ali da će toliko izazvati tu pažnju, ja sam samo mislio da će me neko već u ponedeljak zvati zbog Vučića. Međutim, nije. Da, taj dan... Mi smo sutra imali pipavu emisiju gde je dolazio Sebastian Kurz, a ako se sećam dobre rečenice, kad sam rekao, pitao sam se gde će Vučić primiti Kurca, da li u Jajincima ili već gde, šta ono. Postoji to na YouTube-u, svi to mogu da čuju. I ti smo po padežima pripremali predsednika, to je tadašnjeg tad je bio prvi potpredsednik vlade. Jeste, da, ne pogreši u nekom padežu i učili ga kako kroz srpski jezik može da se obrati gospodinu Sebastijanu Kurcu. Ali ne samo njega, evo ja sam sad slušao, što bi rekli novinari pripremajući se za ovu emisiju, slušao sam, mi smo to i za Dačića pominjali, i za Zoranu Mihajlović, i ne znam ko je još bio u vladi tad, više se i ne sećam, toliko ih se izmenjalo. Bio onaj aflatoksin tad popularan. Pa isti su oni, naši, iste ekipa, samo menjaju položaje. Eto, dakle, mi smo razne te ljude tu isprozivali, odnosno govorili to kao, a sećaš se da smo to zapravo mi čapili od kolega iz Hrvatske koji su to radili, naravno tamo nije bilo nikakvih posljedica ni za koga. Ona je devojka koja je pričala o tome, nagrabusila isto kao ti i ja. Eto, viš to ne znam. Da, ona je nagrabusila isto kao ti i ja. I onda sam dobio taj poziv čuveni, da, lažem. Taj dan posle Sebastijana Kurca emisije, ja sam najavio biografiju nekog koju sam iskopao negde, Aleksandra Vučića, sećaš se i rekao sutra pričamo o tome. Otišao kući, negde oko 2 sata je usledio poziv Ane Martinoli tada i rekla je, e, čao Darko, čao, čao, kao svaki put kad se čujemo, e, šta si beše najavio da sutra ćeš raditi? Ja kažem, ne mogu sjetiti, a našao sam nešto interesantno za Tomu, jer to se menjalo iz sata u sat. Menjalo se, da, da, da. I ona kaže, a niste nešto za Vučića rekli? Jesmo, rekao, neku biografiju. E, menadžment se nešto ne slaže s tim. Ja kažem, pozdravi menadžment, jako sam zadovoljan što se brinu, ali nek pročitaju ugovor i želim im se najbolje. Znam, Darko, ali ovo je kao naš... To je to. E, onda je pozvala glavna, neću, ajde, da imenujem, nije bitno.
iz grupe Antena. Izvršna direktorka. Izvršna direktorka i rekla, pa šta, o čemu ste pričali vi? Ja kažem, o Vučiću. Pa zašto? Pa kako zašto? Jedno su vam rekli, odakle vama ideja da se čovjek oženio? Kaže, vređaš njegovu bolesnu ženu. Ja vređao bolesnu ženu. Da, da, da. Ja ne vređam bolesnu. Ali zaista nismo imali nikakvu rđavu nameru. Mislim, mi nismo nikad imali rđavu nameru. Stvarno, nije bilo nikakve ideje da bilo koga povredimo, niti bez obzira šta smo mislili o bilo čijoj politici, a pogotovo ovo, znači, mi smo tad imali u glavi, čak smo, sećaš se, razgovarali, pa dobro, ko oženio se, razvio se, pa što ima veze, pa ljudi se žene po četiri puta. Ispostavio su svi urednici bili i svi su znali za to, samo niko nije. Samo, da, na kraju posle se ispostavio da su... Čak ispalo da ti lažemo. Da, ispalo je da lažemo, kao odakle vama ideja, i onda sam ja rekao da znam, sticam okolnosti iz potpuno privatnih izvora, da sam to saznao i da sam smatrao da ako sam nekakav ozbiljan novinar, što ja ne mislim da jesam, ali ako se već time bavim, onda bi trebalo, jel, da kažem ono što mislim, jer je taj čovjek u tom trenutku već bio prvi čovjek u državi. A dobro, mi smo postavili pitanje, da li je to isto? Bez ikakvog... Znači, naše je da postavimo pitanje. Bez ikakve želje da bilo ko nam tu sad, mislim, iskreno, to što ja danas mislim o Vučiću, to tad nisam mislio ništa. To je nula. Šta danas mislim o njemu, dakle, jer tad on je tek počinjao, mislim, uopšte nisam imao nikakvu rđavu nameru, a siguran sam ni ti. A kakvi, to je bilo više zezanja radi. A to nam se zamerilo kao da smo, bre... Pa mi smo inače jurili... Pa da smo sto za jednog... Ne znam, ali fora je u tome da juriš takve pipave teme i da to jeste poenta takvih vrsta radijskih show programa ili televizijskih show programa. I onda... I uveče usledio ponovo... I izvini samo još jedna stvar. Nije on bio prvi koji se razveo pa se oženio. Bilo je ih i ranije. I sa te strane mislim da je bio i neko iz SPS-a. Šta je Mrkonjić onda trebao da radi? Da, jesmo Mrkonjića, Janu Bekutu. Mrkonjiću žena kuva, krčka mu sarmu i zavija sarmu kući, on sa Anom Bekutu. Zavija nju. Savija nju, pardon. Savija nju, da. Savija nju. Okreće je ko pljeskavic. Bilo je toga. Bilo je Đilas, rekao si, isto se razvodio. Šetnja, basket, devojka. On se jedno vreme nije smireo, čovjek se zaljubljivo 5-6 puta u roku od 3 minuta. Pa lako je zaljubljiv. Pa i onda, još je nekoliko njih bilo koji su se ženili, razvodili i mi smo mislili da je to kao sve u redu, šta... Tako da nismo smatrali uopšte da radimo išta loše. Pa dobro, ali kad je pozvala, ona vidio sam da je đavo odnošao. Uveče je zvala opet urednica radija. Da, onda sad kreće agonija već. I rekla, Darko, sad imate sastanak ujutru. Ja kažem, važi, dolazimo posle emisije. Kaže, ne, ne, posle, pre emisije. Kažem, kako mi ješ pre emisije? Emisija počinje u 6 ujutru. Negde u 9. Pa ja kažem, to onda znači neće biti emisije. Pa da. Ja kažem, znaš ti šta pričaš tada? Rekao, ti znaš da ti skidaš emisiju iz programa. Ne skidam, nemoj, molim te da dramiš, da ne dramim. Preko ti ukidaš emisiju da bi imao sastanak. Ja kažem, možemo doći posle emisije i onda nikakav problem nije. Pa vi onda recite šta imate i to je to. Umeđu vremenu dolazi nova direktorka na televiziju. Da, da. Slučajno. Otpuštalica. Takozvana otpuštalica. Pa da, to su te. Imali smo mi na raznim televizijama, je to bilo to već proverena varijanta. Ali sećaš se da oni nama tad objašnjavaju kako mi treba da idemo na odmor, pošto sad... Čekaj, čekaj, a nisam ispričao, ja sam to već digao frku žešću. Ja sam na društvenim mrežama digao frku. Odmah tu noć. Da, ja sam napisao čak i na Twitteru tada Vučiću, zadeko od sada kad svi pišu. Napisao sam, okej, nismo vam smešni, ali to je razlog da izgubimo posao. Sad ne razumem. Čemu se radi. Šta smo pogrešno uradili? I onda su me zvali i sve novine su zvale. I ja sam rekao, ajde sačekam ujutru sastanak pa ću vam reći o čemu se radi. Sutra kad smo došli na taj čuveni sastanak, bila je varijanta, Darko, šta ćemo s onim što si uradio? Šta sam uradio? Rekao ono što jeste. Pa vi niste ukinuti. Videte napred novogodišnji odmor. E sad, samo tu se zaustavi. Je, onda niše. Tu se zaustavi na jedan sekund. Dakle, dva dana pre toga, nas dvojica razgovaramo posle emisije i dogovaramo se da odemo na odmor, neki da tražimo jedno 7 dana pauze, da odemo kod mene na Zlatibor. To je bila, ali posle nove godine, od nove godine. Tako je, od nove godine pa nadalje. I ja odlazim da razgovaram, više se i ne sjećam da li sa direktorkom radija ili sa direktorkom celog B92.
Uglavnom, nama tad saopštavaju da je zgusnut program, da se sprema novogodišnji program, da treba puno da se radi. Da snimamo to. Tako je. I da neće niko ići na odmor, da će se zapravo, da će neradni dani biti samo oni koji jesu neradni. 1. i 2. januar i 7. kad je Božić. A da svi drugi rade i televizija i radio bez pauze. E sad nastavi, dakle, priču da nas sad iznenada šalju. Ne, vi niste skinuti iz programa. Ne znam odakle ti ta glupa ideja. Kažem, a molim vas, nemojte mi podcenjivati inteligenciju, pa nisam toliko, nisam mento. Ne, vidite na prednogodišnji odmah. Ja kažem, važi, dajte mi to napismeno i plaćeno. Dobro, dobit ćeš odmah tu advokata neka dva. Ja dobijem to, ti si otišao na Zlatibor, iznervirao si se. Ja i Sneža već odmišljamo šta ćemo. Ne, mi smo tad sedeli i ti si meni rekao, nemo, mi smo ovo završili, ovu priču. Da, gotovo je. Mi sad možemo da se odmaramo. A oni su nama dali pred novogodišnji odmor. Prvo jeste, prvo nešto do 20. januara. 11 dana je bilo. Ja sam zvao subotu, niko mi se nije javljao. U nedelju sam dobio. Pa bili su na odmoru. I onda je rekla, dođite opet na sastanak. Da. Drugi put me šalju. Kad, pre ili posle emisije. Ja kažem, napismeno i plaćeno. E, onda je već nastupio tim advokata, ti si već bio zaista na Zlatiboru, mene su zvali da dođem, čekaju me 3 advokata ili 2 slagaćute i direktorka tadašnja otpuštalica. I kao, Darko, molim vas, šta ćemo sa članom, ne znam, 12, ugovor, tačka, ja kažem, gospodine, s vama nemam šta da razgovaram, kad budem dobio advokata, onda ćete vi s njim. Ne, ali ovo nisu, nema tu šta, ovo je samo, gledajte, vi ste ovde uvredili ugled i povredu firme, ja kažem, s vama ne pričam. Kad dođe advokat... Nisam ja pravnik, mene to ne interesuje. I onda smo uvrijedili advokata, nije ni bitno, to se rastezalo, medijacija je bila obavezna po ugovoru, završilo se kako se završilo. Još jedan raspust koji je trajao kao ovaj dečiji do 20. februara. I onda godinu i po dana, ništa, ja sam nastupao po nekim klubićima, stand-upove, ono tipa za 50 evrića, jer nešto smo od tih nekih para koje smo uzeli, ne otpremninu, nego obeštećenje, neko sitno što smo dobili, platili advokate, ti si dobio deo, ja deo, ja kupili smo karusel da pravimo majice. Tako je. I onda smo pravili majice i ja sam radio stand-up, godinu i po dana, pitam gde god pitam, jel može, kaže on, rano je. Ja sam imao, opet s druge strane, dve situacije identične, kao da je neko pisao, prosto da čovek poveruje, eto, da iza toga se nešto krije. Jednom na radiju, jednom na televiziji. Jao, izvini, gostovao je u Teškoj reči gde se Dragan iščuđavao, šta smo mi pričali, vidite u transkriptu emisije, vidite, pa ja ovo ne sam mi izgovorim, kaže Dragan. Da, po mene na naslovnoj strani novina piše peder, pa neverovatno. I to sad i ublažio si, to je jedna od slabijih reči koje on dobrebi na naslovnici. Izvinjam se zbog ovoga što sam ovako slobodno baš rekao, ali čovjek se kao užasava, pogledajte vi ovo, ne znam kako zovu ta dvojica, Ovanda Vučić, kao ona mu se seti. Jeste, jeste, da. Zato ga ja u kolumnama zovem onaj kako se beše zove. Kako se beše zove, da. I sad čitava drama oko toga. Ja sam tad imao jedan radio, jednu televiziju u tih godinu i nešto dana. Nisam isto radio ništa. Nisu me primili. Ja dođem, kažem, dobar dan, jel treba čistačica? Ne kažu, ko je to? Progledaju, ali ovako kroz prozorčić. Pogledaju me kad vide mene, kaže, ne treba hvala. I zatvore. I onda sam ja već bio dogovorio da radim, i to program neki koji je potpuno ono, da čitam radio drame, da bavim se nečim, emisija o bilju, što bi ti rekao. Ja kažem, ljudi, neću, majke mi. I na dva mesta dogovorim posao i oni me zovu 8 uveče i sa jednog i sa drugog. To je recimo nešto u razmaku od 3 meseca i kažu mi promjena televizijske, a ovamo radijske šeme. Ja sam bio na radio stanici jednoj, a neću kažem koja je, i kaže meni, dečkić, pa ništa, ajde da vidimo, napravi pilot, pa da vidimo. Eko, čekaj, ja nisam istripovan da sam zvezda, ali mislim ti znaš kako izgleda moja emisija. Ti uzmeš onaj aviončić, napraviš od papira, staviš pilot i... Pa ne, znaš, potrebno mi je ipak sinopsis i to kao. Hvala, najlepše, doviđenje. Pa šta mislim, gubimo vreme, mislim, glupost, šalim ja njemu pilot. Jasno je bilo sve šta se... Godinu i po dana zaista, ono, jeva smo sastavljali kraj s krajem, živjeli smo baš teško, u Bedi smo živjeli, bukvalno, onda sam prešao tamo nešto za ponovo gradski da radim, pa radio s Brakusom, onda je opet onaj, kako se zove iz SPS-a, što nas je branio? Ružić. A nemoj da nas brani više, molim te. Da, nemoj da nas brani. E, tad izašao isto neki intervju u Nedeljniku, ovaj je saznao i... Koga ćemo, druga Mitrovića ćemo. Da, da. Druže Ružiću,
pošto su oni drugovi među sobom, SPS-ovci, oni se zovu drugovi. Nemoj nas ti braniti, ko Boga te molim, kako nas ti braniš. Gudio rekao, ja volim baš to razgibavanje. Čuti čoveče, ko te pita, priznaj svojima u kući, nemoj dalje širiti. Ja i brak i tu radili, i još ga ja i odvučem s lagune. I onda šta ću čovjeku, jer nešto ostao, ja sam opet otišao, nisam znao gde ću i Gorica Nešović, hvala je puno, ona mi je pomogla, dovela me na Radio Lagunu. Radio sam kratko, nešto subotama, da bi nešto počeo, onda sam, ne znam kao, onda je ti otvorili novu firmu. Onda smo ti ja otvorili firmu, jeste. Podru Medija i onda smo krenuli ponovo da emitujemo na mnogo manje stanica jer su se svi bojali da nas emituju. E sad dolazi, to je vrlo bitno da ne preskočimo, dolazi ta jedan važan, jedna nova faza u ludostima u medijima. Dakle, sad više ne postoji to kroz što smo ti ja jednom prošli. Ko je to? Na kraju mene su stalno pitali sigurno i tebe i mi nismo do kraja nikad saznali ko je direktno javio druga Radovana. Pazi, može da bude da je on, može da bude da je i same kuće to. I same kuće. Jer mnoge stvari... Može da bude da je neko njegov, jer smo ih viđali na televiziji da dolaze. Mogu bi i da ih imenujem, ali neću sad, više nisu važni. Pazi, to se nikad ne zna, zato što... Mislim da je gora ta autocenzura naš. Mi svi mislimo sad ide Vučić i zove skinje ove. Nema potrebe. Sistem je tako napravljen da to živi tako kako živi. Tako je. I to je ono što je nezgodno. Mi ne znamo da li... Sami ljudi počinju dakle da se plaše. Ti ja otvaramo firmu. M što manje stanica možemo da privučemo. Ma da, ali smo posle bili baš na mali broj stanica. Ali sad se pojavljuje jedna nova vrsta prepreke, a to je da sponsor koji treba da dođe kod nas u emisiju, pošto smo mi firma, mi moramo da živimo od sponzora. Radio stanice plaćaju neke minimalne cifre. Moram da pohvalim tada i da se pohvalimo da nam je sponsor bio SBB. Generalni sponsor. Generalni sponsor emisije bio SBB. I eto, igrom slučaja, ja sad završavam na kanalu koji je u vlasništvu SBB, to je u vlasništvu United Media Grupe, koji se zove Top kanal, koji će promeniti od 25. marta ime u Nova. Eto. S za Srbiju, to znači Srbija. Tako da će mentalno zgibavanje, nažalost, eto, bez tebe, ali opet na neku sreću sa Veljkom Pajevićem, zaživjeti ponovo u terminu, do duše od 6:30 do 8:30. Nek ti je Bog u pomoći. Ne znam zbog... Ne zbog Veljka, nego zbog vremena. Zna, zbog vremena. Ali dobro, to je početak, pa ćemo vidjeti šta će se odvijeti. Uglavnom sam, eto, mnogo se radujem tom početku. Opet će nekako živjeti i tvoj duh tu je, prisutan je. Da, dolazit ću ja da vas posećujem sigurno. Zvaći tu goste, pa naravno da će doći. Ali isto tako, zahvaljujući tom SBB-u, Orionu, i oni su još uvek, i naša televizija može još negde da se vidi, jer svi ostali operateri su, naravno, kogod nema ili SBB ili Orion, bilo je do sad još na nekim, do skoro, ovo što sve nisu pokupovali oni u ovim raznim transakcijama, kako kupe nešto, tako nas skinu, tako da eto SBB i tad i sad bio tu nekako podržavao tu neku slobodu, slobodu nekakve misli kritičke i želje da se nešto... nešto pametno kaže, ali... Ali prekrio sam te nešto, si počeo pričati oko sponzora. Da, ne znam da li se sećaš da je tada zapravo počinje jedan ozbiljan pritisak da sponzor ne dođe sad kod tebe direktno u emisiju. Jer ljudi koji se slabije razumeju u ove naše medijske poslove, dakle, vi možete da imate zlatnu koku, a ako nemate sponzora na televiziji ili na radiju, nema para. Dakle, možete da ugasite to. I sponzori su počeli da imaju neku vrstu autocenzure, jer, na primjer, njih neko okrene, neki tamo treći zamjenik kurira. Ili ih ne okrene niko, ili oni jednostavno kažu, ej, ne bi da rizikujemo, da idemo kod ove dvojice, otkud znam. Nama se to direktno desilo, jer nas je zvao jedan prijatelj, slušalac iz Sarajeva. Nećemo reći koja je kuća u pitanju, ali uglavnom ljudi rade kafu. I pošto je on svako jutro nas slušao i rekao kako je to fenomenalno, onda je zvao svoje predstavništvo ovde i pitao zbog čega niste sponzori mentalnog razgibavanja. Ljudi, jako ćemo dobro proći, emisija je slušana i u Sarajevu i svuda u regionu, pošto je tad već i stream počeo da dobija na težini, mnogo veće nego što je ranije imao, mnogo više ljudi je počeo preko interneta da nas sluša. Tad nas je Laguna prenosila. Jeste, Laguna u Beogradu i naravno čuli smo se svuda
svuda u svetu, on je rekao, bilo bi super da budete sponzori. Onda su mu iz Beograda rekli, beži, gde tamo da uđemo, neće nas više niko primiti. Kod one dvojice. Da, da, da. Nije ludilo. I on se čovjek javio potpuno zblanut. Pazi, iz Sarajeva, nije zvao iz Stokholma pa da bude šokiran, nego iz Sarajeva. I kaže, ljudi, je li moguće... Sarajevo šokiran, ti imaš da kaže. Da, da, zamisli. Kaže, je li moguće da to kod vas došlo dotle? Jeste, prijatelju, došlo je. Tako da se pojavlja ta neka autocenzura i u medijima. Da. Pa onda više, što ti kažeš, sistem je bio postavljen tako da više nije morao niko da zove iz centrale. Ne, postoji taj strah koji je duboko usađen u vlasnike, u ljude koji rade, u zamenike, šefiće i tako dalje, koji jednostavno sad oni brinu napred i oni su ti, u stvari, koji prave problem u medijima. A u medijima je katastrofalno stanje. Ja sad čujem da se neki kao povlači iz tabloida, pa su navodno heroji. Ja bih lično sudio jednog dana. Znaš, do juče si puštao najgore laži, najgnusnije naslove, sad si kao heroj zato što si ti dao otkaz. Možeš misliti. A šta smo svi mi koji smo radili sve ove godine, i Tamara Skroza, i ne znam, Kesa, i tako dalje, i Gomila ljudi, Ivanović, evo, koji isto prilazi ovamo, znači, Olja... I Olja Bečković, i... Sara, pa ne, Sara pa nije. Sara pa se dobro snašao, da ne kažem, uvukao. Nikad sebi neću oprostiti... A sigurno ti si ga podržavao. Ja nešto nisam. Ja sam mislio kao da treba da ih podržimo, to je sve bilo u to vreme. Ja nisam išao. Ja ne volim skupove, imam strah od ljudi. Ja sam utopista, znaš. Ti si bre budala. Ideja, tako je. Jer za ideale ginu budala. Nije on lapčina. On je budalčina. I kad su nas ukinuli, a nas sad niko nije podržao od kolega. Ne, niko, da. Dakle, govorimo o tom prvom ukidanju. Par njih je pozvalo telefonom, krišom da se ne vidi. Mi smo ideli lajkuju post gde sam ja nakrpio... Javno nas nije podržao niko. Pa zato što smo dva... Kesić, moram da priznam, je pričao skoro u svakoj emisiji o nama i stalno govorio. A gde su Dare i Mare? Da, da, da. Kao ova sad jedna devojka što stalno na Twitteru piše, ko je rušio sa vama, ali već dve godine. Ima i ova jedna što kaže, ja se obesio, probudio sam se. Da, da, da. E, tako je Kesić i svaka mu čast i hvala mu. Pa ovako niko nije. A ovako niko nije reagovao. Čak su mnogi mislili da smo ti ja tu priču izmislili. Odnosno, da smo mi napravili neku veliku glupost. Baš me briga da ti pravo kažem šta više misle. Oni koji misle, tako nek misle. Oni koji znaju, znaju. Mislim, ja više da objašnjam nekome, ne pada mi na pamet. Misliš da je nama trebala neka šta kao pažnja sa onoliko slušalaca u onakvom sistemu? Mislim, to samo moluti čovjek možda pomisli. To ovi botovi plaćeni, ovi što pišu iste ove komentare. Mislim, to je potpuno smešno. Što je neko rekao, ne znam ko je to objašnjavao, da je ta društvena mreža ko, ono, WC javni. Svako napiše nešto na zidu što hoće i to je to, mislim. Ne znam, uglavnom samo znam, ne možemo naravno cijelu priču da ispričamo, nemamo vremena. Naša priča je jako dugačka i svašta se tu izdogađalo. Baš se događalo svega. Zadnje ovo gde smo radili je bila laguna. Da, eto još to, da kažemo, i taj deo. Mislim, ja nisam želao da dižem neku frku, jer od te frke ne bi bilo ništa. Meni broj lajkova ništa nije značio, ni tebi. Završilo se tako kako se završilo. Ja sam nekako prešao preko svega. Izjavili su saučešće u emisiji za moju Snežu. Prešao sam preko toga, shvatio sam da ne vredi, da je to jedna uzaludna borba. Strah je veći kod nekih ljudi nego inače. Ovo vreme nije za podcenjivanje, oni su zaista na sve spremni, ali ne mislim da treba da se ćuti, ne mislim da treba da se povlači. Znaš, dogodi je ljudi koji rade emisije kao što ti radiš, kao što radi, kažem ti, Ivanović, Kesa, Olja sada, Gomila njih, pa eto, na kraju krajeva i Veljko Pajović i ja sigurno neću pričati o hortikulturi. Mnogo se radujem, toliko je tema. Znaš kako sam nakupio tema? Imam sada do nove godine da radim, da ne pipam ništa novo. A svašta će se desiti, da. Dobro, imaš kolumnu Danasu, Ujedanje. Da, tu pišem. To čitam, ujedaš, mislim to je sve... Pa sad sam zadnji put izujedu malo Vulina, pa pišem ja ovako malo... Zašto? Pa zašto među... Zato što mi je simpatičan. Zašto uvek najbolji da nagrabusi? Ti znaš da sam ja kao preveren. Ja svima koje volim, govorim ti. Ti. Tako da je meni Vulin jako drag, otišao čovjek u vojsku. I nije lako 15 dana.
A ima slobodni vikend? Ne znam, hoće imati, kako se zove, Bože, odsustvo. Redovno. Pa verovatno sad u drugoj nedelji. Mislim, malo mi je smiješno, ali će nauči da vidjet ćeš, ima zateže krevet, bre. Kaži mi ovaj... Tetkine divizije ima da odskoči. Mi imamo, eto, ti tu sreću, dakle, 25. počinješ da radiš novu emisiju, odnosno staru emisiju, samo u drugom formatu. 23. Smijem da kažem, 23. imam i stand-up u Bite Farc. Aha, smiješ, naravno, ovo je slobodna televizija, televizija istine. Ja imam također tu sreću da radim na televiziji na kojoj, vidiš, mogu da dovedem koga hoću i da pričam šta hoću i to ime hvala televiziji naša. Hvala vam što dajete Marku da priča. Što mi dajete, eto, to malo hleba u ime porodice. Stepanović, ja sam. Stepanović, koji su, eto, imaju tri obroka dnevno. Ti i ja smo uspeli na kraju, posle svega, dakle, da nađemo tu neke svoje, imamo ti i ja svoje neke ideje za neku budućnost, ali kaži mi, pomenuli smo i danas, ima li neke šanse da se recimo u narednih 140 godina nešto promeni kako u političkoj, ali ajde pre svega pričali smo o ovoj medijskoj slici i da jednog dana ponovo dođe neko vreme u kom ćemo moći da sedemo i na bilo kom mediju da pričamo ono što bi trebalo da se priča. Pa ti znaš da je moj pogled na budućnost inače pesimističan. Ja uopšte ne mislim da će doći neka svetla budućnost za ovu zemlju dok se mi ne budemo promenili svi pojedinačno, znaš. Jer jako su nam puno usta priče o društvu koje mora da se menja, iako nismo svesni da smo mi deo tog društva. I mislim da se svet ne menja tako što ćeš da pričaš tamo nekim ljudima kako oni treba da žive život ili šta treba da oni promene, nego da pođeš od samog sebe. Znači, prvenstveno bi trebalo da obratimo pažnju, da ne predamo ovaj grad, da ne rušimo ono što imamo, da pazimo to što imamo, nemamo puno, da promenimo i radimo puno na sebi, da pokušamo da budemo kulturniji, vaspitaniji, normalniji, da gajimo to javno mnjenje, da čuvamo medije, da čuvamo novinare, pa čak i one s kojima se ne slažemo. Ja sam malo, naravno, karikirao malo pre, nisam za ukidanje nikoga, pa čak i onih koje, moram reći, grubi izraz preziram. Mislim da postoji daljinski, mislim da treba da postoji sloboda štampe, sloboda javnog izražavanja, sloboda reči, sloboda medija, ali isto tako mislim da mora da postoji javno mnjenje, ali surovo javno mnjenje koje će kazniti takve neke postupke koji su neprimereni. Ne verujem da će se išta promeniti, ne verujem da će jednog dana doći, bar ja možda neću doživjeti to, možda moji neki čukununuci, da, to... Ali, kako vidimo, otišlo je dosta pametnog sveta iz ove zemlje i sve više ih odlazi. Nažalost, eto i ja, ne nažalost, mislim, i ja planiram, mislim, meni se izjalovila ova priča sa Švajcarskom na sreću mnogih, ali to ne znači da ću se zaustaviti na tome. Trenutno ne znam šta da ti kažem, ja bih voleo, jako bih voleo da te tvoje reči postanu zaista naša svakodnevnica i da nemamo pojma ni ko je ministar poljoprivrede, ni ko je ministar odbrane, ni ko je uniformu danas obukao Vulin. Ni šta je Vučić rekao, ali to je prosto sad nemoguće izbeći jer mi smo zatrupani time. Mi više ne živimo živote, mi smo jednostavno opterećeni s politikom, opterećeni smo time, pored nas život prolazi, bukvalno. Ja bih volao da me pozoveš jednom u emisiju i da pričamo ili ja tebe i da pričamo kako ti je bilo negde na letovanju, kako si se proveo, na primjer, išao si da vidiš Tanzaniju ili Zanzibaru si letovao, da mi pričaš kako si upoznao nekoga, šta se lepo dešava. Znaš, ovde se uglavnom priča o crnim stvarima, postali smo crni. Ja jednostavno, znaš, ne vidim više neki, kako da kažem, boljitak na nekom dugom planu. Ali opet se nadam nečemu. Ja sam od onih pesimista koji se nadaju nečem dobrom. To je malo čudno i kontradiktorno je, ali ja sam podeljena ličnost, vidiš po mom tupom pogledu, pesimista koji je u stvari negde skriveni optimista. Ne znam ni sam kako da to formulišem na neki način. Puno ti hvala. Želim ti uspešan nov početak. Siguran sam da će biti jako dobar kao što je bio i svaki tvoj početak i veći deo tvoje karijere, bez obzira na sve ovo što smo prošli. Drago mi je da si bio gost baš u 50. emisiji i eto na 10 godina od našeg poznanstva, odnosno prvi put kad smo se sreli. I hteo sam da jednom se namesti prilika, mislim da ova
bila idealna, da svima onima koji stalno pitaju, a šta je to bilo, a kad je ovo bilo, a kad je ovo bilo, ispričamo šta, kako se desilo. I reci im da sam te zvao da radiš, dosadni su, kao... I da, zaista, zaista, evo, i to za sam kraj... Što Marka nisi zvao? Zvao me čovek, zvali su me i ljudi iz United Media, ja sam se zahvalio, ali ja trenutno zaista uživam ovde na našoj televiziji, sa našom... Čovjek ima pet emisija. Sa našom televizijom. Ko Ivanović nekada? Imam dogovore koji su čvrsti i uživamo u zajedničkoj saradnji i zaista nije bilo nikakve šanse da u ovom trenutku kažem, to je sad kao kad bi sadašnje ženi rekao, e, izvini, sad sam našao mlađu i lepšu, ja odo. Pa dobro, to nije da ti kažem loš. Ne ide, Ja tebi želim ne još 50 emisija, želim ti još 1000 emisija i da ih imaš mnogo i da rastete i kao televizija i inače. I da imaš što više publike, što više normalnih, pametnih ljudi koji će pratiti ovo, a verujem da ih ima, samo su se ljudi povukli. Eto, i samo da pozovem još jedan put ljude da 25. marta uključuju ujutru u 6:30 novu, bivši Top kanal i da, eto, slušaju radio na televiziji, jer drugačije ne znam kako da formulišem, vidjet ćete, potpuno drugačije, malo je neobično i meni. Nije da sam luz za slikanjem, veliko pogotovo, pogotovo što tu mora se šminka i tako dalje, ali eto, nadam se da će biti dobro, a tebe, ti si prvi gost koga budem zvao, ti si prvi. Hvala ti puno, pozdravi Veljka, on je također bio na tom mestu na kom si ti zajedno sa našim zajedničkim prijateljem Raletom Milenkovićem i sigurno ćemo se družiti, a jesi, stvarno si me zvao, a mlađu i lepšu ženu imam i ovde na našoj, tako da, mislim, ovo je moja mlađa. Čujem da je režija mlada i lepša i pozdrav za režiju. Poštovani gledalci, hteo sam namerno da malo odmorimo od politike, a i da se ne ponavljam, puno je bilo razloga, valjda vam je svima jasno zašto je u 50. jubilarnom razotkrivanju gost bio baš moj prijatelj i kolega Darko Mitrović. Mi se vidimo sledećeg četvrtka u 22. Prijetno!